O Aleksandri sam rekla već svoje mišljenje. Nije mi legla na prvu. O Eni, rekla sam danas na intervju, nisam je još upoznala da bi mogla reći kako je. Samo što sam rekla da ovdje kad je ušla, tad sam na prvu rekla da je bila mi čudna, arogantna, onako nije pružila ruku, nije se upoznala sa nikim, ali sam rekla ne mogu donositi mišljenje na račun toga. Vrijeme ovako može pokazati da je sasvim cura ono normalna i da je okej. Okay. Čekaj, za Aleksandru, jel? Za Aleksandru sam rekla. Samo ću ja da stanem odbranu Eni, pošto... Kada je sela devojka ovdje, onda je tek shvatila, kaže, joj, nisam se pozdravio, okay. Nisam kim pogubljene i zbog toga, inače... Znači da nije namno to radila devojka, nek se da se zgubila. Okej. Mogu ja da kažem nešto o Eni? Može, izvolim. Pa meni se svidjelo to što kad je ona tu ručala sa zadrugarima, ja sam tamo uprala sudove, ona je jedina od svih ovdje prišla, pitala me da li mi treba pomoć, dodala mi je neke tanjire, pokupila je čaše sa stola, donela je, iako ovdje ima najveće nokte, moram da je pohvalim da ona je jedina pitala ovdje. Stvarno, ovdje je popravljeno. Ja bih popravljeno, ovoga podijemo za pravljeno. Najo, pitanje za tebe. Najo! Pitaj se me, Najo. Kaži čo mi. Staj mi, Milice! Na popera ne pobedi. Čutite! Tišina! Gdje si naučio da pleteš kikice? Mrešku ljubavi se ropa. Kao mali, sve sve... Šina ljubim. Stani, mali, debelče. Stani, kapeno jedan. Čekaj, da te ti priča. Sestra me naučila. A dečko? Ja sam čuo da ga je naučio dečkom. Do ti svašta čuješ. Čuj malo o sebi. Slušao sam ja i Davin o sebi. Sestra tetke me naučila, koju volim najviše na svijet. Jel nema sest rođenu? Biću direktan prema tebi. Može. Šta ti čestitaš? Vođe da mu za 13. Bože, Đole, to da. Da li smatraš da si svoje seksualne opredeljenje ovdje doveo u pitanje svojim ponašanjem na to lično utjecaj Uroša Stanča koji za tebe to tvrdi? Ne. Mislim, baš da mi gledam Uroš... tako... Kako ne izgledaš, ti izgledaš? Mali, i po ponašanju i po pokretima, to mi nije zinac. Prepio si u bazen, jutro se opetaš. Tu nema veze, to je moje mišljenje, latentni. Tišina, stani. Baš mislim da ne, nisu vidjeli buka... To je ovo... Šta je ovo? Džole, osjećaš nešto, Džole, ajde si moj. Sa, nije se moja mračna strana, bukvalno, vidjela da se... Vidi u suštini ko sam ja i da sam baš muškarac i da volim jedino što mi je u životu, da volim žene. Šina ljudi, alo! A sa pederima iskreno neku komunikaciju nemam, neću ni da imam. Pa me udara po dupetu, i telje me ne krkače. Ovo što se surašao dešavaju, bukvalno sprdan se s njim. Prelažio si se, vidio sam erekciju, bičo. Možda mi je pomoći. Ovo je top pitanje što si ga pitao prošle godine, zato što sam istu situaciju imao sa Urošem gdje sam ga par puta i napadao i bez razloga. Kad sam došao kući, kunevam se u sve, otac rođeni me je pitao, si ti peder, kaže. Jel ti kažeš, šta ti njega napadaš i bez razloga i sa razlogom i kažeš kakve ti problem imaš? Majke mi moje, baš je bio ozbiljan. I tako i znam što te mi će pitao tako ispada. Ja ga i napadam zato što baš mrzim pedere. Ne, ti si homofob, a homofobi vole to. Tako da, mi ću sve ti jasno. Nema seksu s jednom devojkom, nema erekciju na devojku, nego ima erekcije na meni. Tako da... Ali se mi ti zavirivao da gledaš je mali. Ne, vidio sam kad ti se, ne kažem šta. Tako da, priznaj šta si, šta voliš. Pa si debilča majko sve to. Vređi me, znam da te to pali. Tako da, mislim da sam odgovorio, mi ću baš onako kako jeste. Rekao je, a i pokazat ću, samo je to čisto nisam sad našao. Bukvalno djevojku koja se meni sviđa, a kad je nađem, volio bih da je nađem. Onda će krenuti pranje, Mičo. Koliko volim žene i koliko cijenim. Onda kreće pranje od G-afere. Sedi dole. Okej. Čekaj, mali krtem majke. Okej. Okay. Svaki ima svoje mišljenja, mi ćemo da vjerujem kome mi hoćemo tako, a? Da ništa nije sporno. Kaži, gej sam i dičim se što sam gej. Ja to obožavam. To kaži, ljubavi. Budaletina je. Viš ko se smeje, Mičo? Ja si budaletina, zato se smijem. Gastos, da ćeš ući u vezu s Anđelom. Molim? Da ćeš ući u vezu s Anđelom. Da li ću ući? Iskreno voleo bih.
Da se ja pitam. Iskreno, vjerujem ti iskreno. Hvala. Iskreno. Koga imamo još ovdje? E, Iva, Iva, za tebi. Neće, Iva. Evo. A neš gledat. Pimeni pederčina. Druže, jedeš plastične limune, druže. Druže. Pečurto. Druže, obri se. Ko ste za ova dva dana ovdje? Evo, nabroj tri osobe koje ste za ova dva dana razočarali, u koje ste mislili da su dobra, u stvari nisu ono što ste očekivali. Ali da budeš iskren. Zbog čega? Pa nema ko da me razočara jer nikoga ni ne poznajem. Dobro, o kojem smo jedna mišljenja, ajde, brate, vjerojatno nisu svi to opravdu tvoje štimanje. Da nisi boš šta gej. Pa ajmo da kažemo ovako. Ajde. Majku, ti mrtvi tebe. On sada. Majku moju. On trener. Prva osoba. Dobro, ali Uroše, Uroše. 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 Ja sam majku da ti mrtvu jebem, da ti mater jebem glibavu, mater li ti jebem, majku li ti jebem, Marko, makta se samo, makta se od... Jeba ću ti majku mrtvu ja tebe, jeba ću ti majku mrtvu ja tebe. O, samo pitan se postavlja. Jeba ću ti majku mrtvu, sujadu jedan, jeba ću ti mater. Ljudi, ne mogu samo da me dirate. Majku li ti mrtvu jebem, jeba ću ti majku mrtvu, ja ti se kunemu očare kosti. Jeba ću ti majku mrtvu, mater li ti jebem u smrđelu. Samo mi se premakni, samo mi nešto kaži. Kunem ti se u oca mrtvoga, jeba ću ti sve mrtvo, ti jasno? Mater li ti jebem s tim ljudima. Jeba ću ti majku mrtvu, majku li ti jebem u pičku, ću ti jebati. Mater ću ti jebati, majku li ti mrtvu jebem. Jeba ću ti ja majku mrtvu zove. Što me napadate? Šta je ovo ljudi? Ajmo, tetni napolje. Evo, daj. Prestani da kandiraš. Ajde, samo skačite da mi je ovo ja. Oči, kosti. Ja kosti, oči, da bi se zakle. Jeba ću ti majku. Ajmo, vrata, šit. On tu traje i vremenom. Mičo, šta je ovo? Što me napadate svi ste? Ajmo, zatvorite vrata, krećemo i igra se na sam. Ajmo, dalje. Samo bez guranja. Iva, ajde. Ne trebate da slušite. Ne trebate ušte da skačete. Ako, ako nemate... Naj, zbog čega naj? Pa, generalno, priča jedno radi drugo i ovo sad što se dogodilo ovde. Tako da... Ja pa odmah, ja se obraćam svoj advokatici da tuši Mirnu Jovanović za grobom da nam išuri buđu. Jako, što je? Jako? Da ti advokatica tvoja meni ovako obe ručke, onako gore dole. Gore dole? Da. Što si ti nasiliće i Šarlata, Vičmirić i Jegova Ljubavica, Milijane i Milojko. Molite, 40! Ja imam 90, ispratim se u novu najavu. Ja ga voliš, Šaki! Nasilnice, nasilnice! A ti sebi radiš, ti voliš sebe da preteraš svako da ono. A i letao si po bazenu jutro. Tako da pozivam moju advokaticu da duši Milijanu. Ja mam tatu i njegove kolege. Pozdrav za sud iz Kragujevca, Daša Repio Augmentova. Mali mi je prebledeo, idemo sad da imamo. Ne, ti je prebledeo i još prošli se zove sa stanice. 40%, 40%, Uroše, dobro. A ti si 14, jao, ajde Keru, ajde Keru, ajde, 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 preljubnik i ljubavnica, ne, ne, ajmo, ajmo, tako je, preljubnica, ljubavnica ti je drugarica i nasilnica, čao, ok, dobro, dobro, ok, dobro, ajde ovako, druga, dobro, ajde umutni, druga, druga osoba će biti, niko te ne sluša, nebitan si. Tišina,
Nebitan lik, dobro. Druga osoba, ajde neka bude Marko zbog njegovog komentara. I treća osoba, nek bude Mijana, jer sram je bilo za ono danas. Što je niko nema pravo da me gura. Pa, bio je haos. Tako da te tri osobe. Pa mogu, dobro, nije problem, okay. Nek dođe. Sve, kad, niko nije ovdje, dobro, okej. Okay. Dobro, okej. Okay. Kao da je kupatilo samo njeno, izvini, molim te, može da uđe kogad hoće i kad želi. A treba, ljudi, treba da kažete ono što mislim treba. Pa, ruši, to, je, ruši, pa to sam mi rekla i popodne, nije kupatilo njeno. Ako neko kaže nešto ovdje za teba, to ništa te briga. Ne, ne znam što pa je to, pa navela sam jer ne znam više kog da navedem. Njih dvoje su mi bili prvi. Frka je to, zbog čega, šta to? Što kaže Miljana, široko javno mnjenje. Ne vidim zbog čega tako ovaj se ponaša. Ovo je postalo neizdo to strašno. Ali to 3 godine praktično. Keti, ko je šef u vašem kitchen klan, ko je glavni? Ja bih rekla, boga mi Luka prednjači u posljednje vreme. U zadnja 2 dana. Luka. Luka. Ko je favorit u tom vašem takmičenju? Luka? Ja sam šef. Hej, kitchen. Pa. Evo, na primjer, pitanje za Branka, za tebe. Da li misliš da li je najosad upravo?